Rai. Nemoj, kje vada dođe? Ali, ljudi! Pozdrav svima ljudi, sa vama je vaš najomiljeniji strani youtuber Serbian Games BL. Znači, spremam se ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Sa vama je Janko sa kanala Simi. Lav. Ljudi, dobrodošli u moj novi klip. Danas radimo jako drugačiji klip na mom kanalu, pa sad klip kao drugačiji. I najtraženiji klip. Znači, niko nije tražio, ja kažem najtraženiji, nema veze. Ljudi, znači, nećete vjerovati šta sam uradio. Prošli klip koji sam izbacio skupio je preko 80... Znači, ljudi, nemam energije, znači, pljuje beg i nešto. Znači, ljudi, klip koji sam izbacio prehjuče je prešao 80.000 lajkova i svi ste želi da kupim bazen u sobu, ovo, ono. Ja sam, ljudi, malo preskočio i pazite šta sam uradio. Znači, skočio sam samo jednom. Gle ovo, brati. Gle ovo. Znači, ljudi, ovo je sve voda. Znači, ne znam kako keva, brati, ovo izdržava. Gle ovo. Gle ovo, brati. I plus ostale fleke jebem ti život, jer se vidi to na kameri, ne znam. Gle, ovo sam, ljudi. Ne znam, znate šta sam radio, brati, ja ovdje sedim na stolici, onako, i znaš, igram naš koju partiju, brati, da li mogu više i više i više. Ja onako, brate, znaš, sve bi, gledaj ovo, brati, raspada se soba, znači, bože, vi kažete da vredi, znači, soba se raspada, brati. Znaš, nekajte, vrlo šta sam radio, znaš, ja sam onako jače, i brate, naletim neko youtuber ko ovo, ono, ja, brate, bam, napalio se nešto ovo, ono, brate, gledaj ovo. Gledaj, dopre sam se dobacio, jebem ti život, da se vidi. Jebote, brate, razumeš, ja onako držim ga. On, brate, puca jedno 5 minuta, ja rekao, jebate, šta je ovo, i Ćale dolazi, ovo, ono. Ćale, brate, onako pije. Jebem ti život, koliko sam ja lud. Ja sam za sebe kažem da sam lud, idi u pičku materinu. Dopre se dobacujem. Znači, jesi vidio ovo, brate, ček. Jesi vidio ovo? Ček, da ja da vidim, brate. E, vidite, vidite ovo, brate. Znači, ljudi, ja onako, znaš, vežbo, koliko mogu daljinu i koliko mogu visinu. U visinu, kao u daljinu nešto. Znači, odavde do tamo se dobacujem i odavde gore. Gledaj ovo. Znači, ljudi, ja nisam normalan. I sada, ljudi, radimo najtraženiji klip. Ako ovaj klip skupi jedno... koliko hiljada lajkova? Ako ovaj klip skupi jedno 60.000 lajkova, kupit ću onaj veliki tobogan, znaš, onaj tobogan koji ide ovde, onako kako se sleke, kupit ću, ljudi, tobogan, kupit ću, znaš, onu vešaljku ovdje da je zakačim i da se vešam po bazen, i, ljudi, kupit ću, kupit ću, ljudi, aj nešto da mi padne na pamet, kupit ću četkicu za zube. Niko ne konta. A tako, znači, ljudi, u subotu u 2 sati izlazi moja nova pesma. Znači, ljudi, ove subote u 2 sati budite svi na kanal. Kada izađe pesma, obavezno svi lajkujte. Da vidimo da li možemo boriti rekord na Balkanu, razumeš, za sat vreme pesma da ima, razumeš, milion pregleda. Kao imat će malo sutra. A zamislite, brate. Ono, ljudi, kad izbacim tu pesmu u subotu 2 sati, da ono, pokidete odmah lajkom, znači komentarišite, da budem odmah prvi u trendingu, ovo ono, ako možemo, da oborimo neki balkanski rekord, ljudi, pesma kida, meni se iskreno sviđa, pustit ću jedan deo pesme. Lav. Aj sad svi hejtali, sve je okej, znaš da Janke zna, ne osjeća pejma. Ej, kako den. Znači, ljudi, pesma izlazi u 2 sati, budite svi na kanal, obavezno lajkujte pesmu kada izađe, komentarište nešto da pokidamo za sat vremena, da imamo ono, neverovatnu podršku. Tako da, ljudi, radimo najtraženiji klip na mom kanalu, niko nije tražio, nema veze. Znači, ljudi, radim skokove u ovaj bazen, brati. Ja ne znam da li ću preživjeti, jebem ti život u pičku. Brate, šta ja radim zbog vas? Znači, ljudi, iskačemo sada u bazen, znači, niko ovo na Balkanu nije radi. Ne znam što ovo radi, brate. Znači, kevak je 100% doći. Kevak je 100% doći. Ala, brate. Znači, uradit ću prvo naš koji skok, brate. Uradit ću prvo, ljudi, ovaj skok. Gle sad. Ala, šećera, brate. Ne znam da li ovo mogu da uradim. Ma šta radim ja, brate, ljudi? Ala, brate, moram da zaštitim tebe, ja. Gle sad. Lajkujte klip, subscribeujte se na kanal. Što radim, brati, nam je sprda neko. Ima, snima se. Idemo, ljudi. Ne sem. Ali, brate, mili.
Ovo je nemoguće, brate. Nemoj keva da dođe. Ali, ljudi. Au, brate. Nemoj me zezat. Sjebila se kamera, brate. Ala. Gle ovo, brate. Keva ide, brate. Nemoguće, ljudi. Gle ovo, brate. Au. Nemoguće, gle ovo. Au, ljudi. Znači, ljudi, obavezno svi lajkujte ovaj klip. Sjelo kreveti u kurcu, brate. Treba sivo otvorena boja da bude, brate. Ja se sjelo šta sam radio, ja ne znam. Gle sad, brate. Sada ću ovako tamo ovo da potopi. Nemoj, stani, stani! Ala, brate, vrati se. Ne znam, brate, nema muda, majke mi. Ljudi, sad svi u komentari, hejteri, mi smo pre 90. godine u rat išli sa snajperima, ljudi me pucali, ništa mi nije bilo, ti nemaš muda da skočiš. Ja nemam muda, ja nemam muda, a? Pa nemam muda, stani, brate, stani. Imam ideju, brate, gle sad. Nemoj, nemoj! Dobre, nemoj se to na mogu. Ala, brate, stani. Jao. Ala, brate. Gle, ovako treba da izgleda krevet, gle kakav je, brate. Evo, dođi, ubij me, sad 100%. Gle ovo, brate. Cijela soba uništena. Ljudi, lajkujte se ovaj klip. Sada ćemo raditi neki novi trik. A taj trik se zove... U subotu 2 sata izlazi pesma, svi raskidete pesmu lajkom. Sada, ljudi, radimo veći skok. Znači, gle sad. Znači, ljudi, bože. Idemo, ljudi, gle sad. Dobro. Ale, brate. Ovo nigde nema. Majke treba da bude. Ja da skočim tamo. Stani bre, mamicu, nije me jebe, brate. Možeš da se skoči. Gde ovo, brate? Jesi glupa? Šta si gubi stolica, brate? Ne znam da vas tačem, brate, majke mi. Nema muda, brate. Muda, gde su? Ćaleta me pravio, nije imao muda. Sad ću ovako, brate, kao glup. Ne, brate, ne. To bi bilo to u ovom klipu, ako se ovaj klip svidio. Ako želite nas ovakvih klipova, lajkujte ovaj klip, subscribe-ujte se na kanal ako niste. Pesma izlazi u subotu 2 sati. Ako želite nastavak, lajkujte klip. I to je to. Ne, brate! Gledaj ovo.